Ako ti je teško da zaspiš ili te muči nesanica, ovo je video za tebe, zato što ću ti pokazati jednu vežbu koju možeš raditi svake večeri pred spavanje i koja će ti pomoći da lakše utoneš u san i da lepše spavaš. Idemo redom. Zdravo, ja sam Milica, autor sam programa ličnog razvoja Lepo mi je i mogu ti pomoći da vratiš i neguješ svoj unutrašnji mir, da se oslobodiš anksioznosti i sličnih stanja i da zaista živiš život koji ima predznak Lepo mi je. Današnja tema nam je nesanica i te kako je povezana sa stanjem unutrašnjeg mira, odnosno odsustvom takvog stanja. Kao što sam obećala na početku, u ovom videu ću sa tobom podeliti jednu sjajnu vežbu koju možeš raditi svake večeri pred spavanje i ako je radiš redovno, ona će ti pomoći da lakše utoneš u san i da zaista imaš kvalitetniji i mirniji san. Ali pre nego što ti dam tu konkretnu vežbu, želim sa tobom da podelim nekoliko, rekla bih, zaista važnih detalja u vezi sa nesanicom. Dakle, da bismo utonuli u san, ono što zapravo treba da se dogodi je da se mozak doslovno umiri, da mozak doslovno uspori. I to je prirodan ciklus koji naš organizam ima tokom 24 sata. Dakle, kada smo aktivni tokom dana, mozak radi na određenoj frekvenciji koja nam omogućava da budemo fokusirani, da odradimo sve obaveze, da razgovaramo s ljudima itd. Međutim, kada dođe vreme da spavamo, mozak doslovno mora da uspori, mora da snizi svoju frekvenciju, to se zove frekvencija moždanih talasa, kako bi nam zapravo ceo organizam omogućio da utonemo u san i kako bi tada organizam mogao da odmara, a energija da se obnavlja. I to je sva suština ciklusa aktivnog dela dana i sna koju svi imamo tokom 24 sata. E sada, šta se događa kada dolazi do nesanice? To doslovno znači da mozak ne može iz nekog razloga da uspori. Taj razlog znači da negde u sistemu, u tvom organizmu, postoji nešto što stalno iritira i izbacuje iz ravnoteže ceo tvoj sistem, na šta mozak reaguje tako što je doslovno u pripravnosti. Dakle, mozak na neki način prepoznaje da se nalaziš u nekoj vrsti opasnosti, to tako mozak vidi, i drži te u pripravnosti, jer ako spavaš, ne možeš da se odbraniš od nečega što bi mogla biti potencijalna opasnost. Dakle, nesanica nije nikada uzrok po sebi. Nesanica je uvek posljedica određenog nemira ili tenzije ili neravnoteže u organizmu. To može biti neki nemili događaj koji smo potisnuli, mogu biti brige koje se nižu neki duži period, mogu biti neke emocije. Šta god da je to, bili toga svesni ili nesvesni, to zapravo trigeruje nemogućnost mozga da se spusti na nižu frekvenciju, da uspori pred spavanje i zbog toga prosto ne može da dođe do uspavljivanja i kvalitetnog sna. Ono što se tada uglavnom dešava je da nam misli idu 300 na sat, da motamo različite filmove ili jednostavno su nam oči otvorene i nikako da ih zatvorimo da utonemo u san. Dobra vest je da možemo uticati na nesanicu pre svega ispitujući šta je to njen uzrok, ali sa druge strane možemo uticati i kroz odgovarajuću vežbu kojom dajemo zapravo pred sam san
jasnu instrukciju mozgu, a potom i umu, da uspori. I to radimo svesno. I upravo u tome se sastoji ova vežba koju ću ti sada pokazati. Cilj vežbe je u tome da ako znaš da tvoj mozak prebrzo radi, čim ne može da se uspava adekvatno, da misli negde motaju 300 na sat i da je um uznemiren, uključujući i misaone i emotivne procese, i da prosto mozak ne dobija pravilnu instrukciju da je vreme spavanju, ne prepoznaje da je vreme spavanju. Ono što ova vežba podrazumeva je da mu upravo daš svesno one informacije koje su mozgu potrebne da bi istinski usporio. Pošto ne može to prirodno da uradi iz određenih razloga koji su nastajali vremenom, ti mu daješ pravilnu instrukciju sada i podučavaš ga da to ponovo počne da radi. Kada to radiš neko vreme, u stvari podsjećaš svoj mozak na ono što je njemu prirodno i to postaje dalje njegova normalnost, odnosno vraća te na tvoje prirodno stanje. Dakle, vežba se sastoji iz tri kratka dela i ne treba da traje duže od 5 minuta. Sve što treba da uradiš je da zatvoriš oči, udahneš nekoliko puta, izgovoriš u sebi, odnosno izbrojiš u sebi od 5 do 1, unazad, doslovno 5, 4, 3, 2, 1. Udahneš, izdahneš, izgovoriš u sebi da li sam ja svoj um ili nisam svoj um ili ni jedno ni drugo. Kada ovo pitanje postaviš na ovaj način, doslovno se ukoče misli, odnosno prestane taj vrtlog da razmišljaš 300 na sat. Kad to završiš, ponovo udahneš, izdahneš i izgovoriš u sebi, spuštam moždane talase na delta nivo. Delta frekvencija je ona frekvencija na kojoj spavamo. Ovim daješ direktnu instrukciju mozgu da to uradi. Ja ću ti sada dati u nastavku ovog videa i vođenu ovu vežbu. Možeš je uraditi doslovno svaki put pred spavanje, ali te molim da ne očekuješ da ćeš videti rezultat odmah prvog dana. Iz jednostavnog razloga što nestanica nije nastala juče. Nestanica je nastala ko zna kada i ko zna koliko se već sa njom boriš. Tako da nije logično i nije moguće očekivati da će jedna vežba i jedna instrukcija mozgu dati rezultat odmah. Ali toplo ti preporučujem da ovo radiš narednih bar 3 nedelje, 21 dan, i da posmatraš šta se dešava. To je samo 5 minuta tvog vremena, ali ćeš sigurno za ovaj period, ako ne i pre, primetiti da lakše utoneš u san i da je tvoj san značajno kvalitetniji. A sada sledi i vođena vežbica. Dakle, zatvori oči, jednom duboko udahni i izdahni i broj u sebi. 5, 4, 3, 2, 1. Ponovo udah, izdah i sada izgovori u sebi. Da li sam ja svoj um ili nisam svoj um ili ni jedno ni drugo? Da li sam ja svoj um ili nisam svoj um ili ni jedno ni drugo? I samo ostani tako mirno zatvorenih očiju. I sada izgovori u sebi ili pomisli. Spuštam moždane talase na delta nivo. Spuštam moždane talase na delta nivo.
i samo se prepusti. Oči su ti i dalje zatvorene i lagano utoni u san. Samo se prepusti. Želim ti mirne snove.